Evo, da snimimo za mog brata, da ga ne imenujemo koji je. Znači, došla je ova ubica Mađara, ova sondica, ova Gold. Znači, od nje ne može Mađari da pobegu, aj od ove nekako su begali, ali i ova ih je vatala žestoko. Nemo, pobegnu mi kad mi je malo prljav teren, onda ne mogu ove sitne da navatam, ali ja mislim da će ovde sada da krene i da padne ko po koji zlatnik s ovim i tako. Pojačali smo se, batu moj, sa baterijama. Pogledaj ove baterije, 2500 u razoru. Znači, ovo je, danas odeš na teren i vratiš se u sledeći ponedeljak, brate. I tako, mašinu pojačavamo. Evo, unutra smo je malo otvorili, Bojan, da ga ne navodim prezime, Bojan mi je ugradio tu neke mikroprocesore, maskirna traka se menja. Znači, Bato, moj kolega, gotovo je. Gotovo je. Jedino se plašiš noći, kaže stalno neki vampiri, neke veštice, pa ti nešto šuška u kukuruzima, pa krici, lele, šta ću s tobom da radim? Naravno, ovo je malo snimanje, malo da snimimo šalu. Evo, uzeli smo, dobili smo stvari na poklon od drage osobe. Novu sondu, koja je baš za sitne srebrnjake i zlato. Pa ćemo da vidimo kako to radi, da li to, kako to, da će imati više sreće. Evo, mašina je spremna. Spremna za Zlatar, Novu Varoš. Za jedan specijalan teren. Boki nam je ugradio unutra neki čip, neki mikroprocesor, kaže Burazeru. To kaže, sad imaš ti, kaže, NASA i nema više niko. E, ali ja ću poneti još jedan aparat na teren, slučajno Boki, ako ti crkne ovo tamo, pošto tamo gde idem, tamo jedino NASA može i da me nađe, burazeru. A crkne li mi aparat, ostanem bez aparata tamo, znači ja ne znam šta ću ti uraditi. Tako da ću ja poneti za svaki slučaj još jedan aparat i ponećemo ovaj tvoj, kako se to kaže, tuniran, sa specijalnom sondom za Gold. Pogledajte koliko je to mala sondica, evo je, opa. I sa baterijama ovim što mogu dugo da izdrže, a jače su. Eto. Nova traka stavljena, sve to sređeno, znači punimo. I to je to. Znači, Boki, riknuli ti ovi mikročipovi i procesori. A da, ajde, imao si dobru nameru. Ali ako ti ne riknu, dobijaš 20%. Ali to pošteno. A, 20%, bato. Evo nam i nova sonda. Na ovom drugom aparatu ćemo da nosimo klasičnu Spider 30 kroz 28. I tako. Evo, maskirali smo se. Kako to izgleda? Kako to izgleda? A, sonda nikad manje u životu, pa ćemo da vidimo kako to funkcioniše. A to, Boki, Boki. Jesi mi ove šrafove ovde, ono kao s onim crvenim, brate, da se vidi da nije, da je fabrički, da nije odvijan.